Poštovani gledalci, povodom promocije knjige Jako je i nikome u Narodnoj biblioteci Jovan Popović, danas gost u studiju VK televizije je autor, književnik Dušan Vejnović. Dušane, dobro nam došao. Hvala. Evo, na početku, da kažemo, ova knjiga o fudbalu, ali si ti kroz temu fudbala provukao i mnoge druge teme koje su vezane za naše društvo i stanje u fudbalu, državi, možemo reći čak. Možeš malo da nam približeš tu knjigu? Pa da. Knjiga se zaista bavi fudbalom na ovim prostorima i ne samo na ovim prostorima i bavi se također, tu se slažem, i drugim temama koje imaju, a možda neke i nemaju čak ni indirektne veze sa fudbalom. Dakle, bavi se različitim aspektima onoga što zovemo igrom, ja bih rekao, a istovremeno i stvarima koje utiču na tu igru pa i na fudbal. Mogli bi možda i tako to da kažemo. Bavi se pitanjima novca, bavi se pitanjem odrastanja, bavi se pitanjem zašto se neko nađe na nekom mestu na kom ne bi trebao da se nađe, kao što se našao glavni junak mog romana, koji je iz afričke provincije ili zabiti imao iluziju da postane veliki i važan svetski fudbaler, ali je onda kroz niz različitih dogodovština i stanica u različitim zemljama istočne i srednje Evrope stigao i u naše krajeve i neslavno, nažalost, završio karijeru u jednom vojvođanskom selu. A kako si se odlučio za naslov Jako i nikome? Postoje te ove situacije kada čovjek kada piše pa nije siguran u vezi sa naslovom toga što piše. A ovo je, čini mi se, bio baš obrnut slučaj. Ja možda nisam bio sasvim siguran kako će sve da izgleda, ali sam znao da će tako da se zove. To je naravno poznata fraza koju je izgovorio fudbalski ili sportski komentator Zvonko Mihajlovski i verujem da ovaj niko ko je odrastao 90-ih godina i makar iz daljine pratio fudbal nije mogao da propusti, čini mi se, tu frazu, pošto čini mi se da je onako dosta je zanimljiva za navodi na razmišljanje, rekao bih. Odnosno, neki su, čuo sam komentare da je to, jel, parodisanje ili ismevanje te fraze, odnosno, to čak sam čuo da je parodisanje ili ismevanje komentatora koji je autor te fraze. Ja ne mogu da se složim s tim. Dakle, to s jedne strane ima element parodije, ali nikako se na tome ne iscrpljuje. Čini mi se da je prilično onako moćna i dozvoljava različite interpretacije. Tako da u tom smislu, kažem, nisam možda znao kako će sve da izgleda, ali sam znao da će tako da se zove, što nije često slučaj. Reci mi, ti pratiš fudbal i u Srbiji i van? U Srbiji ne pratim. Ne pratiš? U Srbiji ne pratim, ali neke lige pratim. Pratim fudbal, da, volim fudbal. Dobro, a bi mogao neko svoje mišljenje o srpskom fudbalu, iako ne pratiš? Teško da bih mogao da dam mišljenje o srpskom fudbalu iz prostog razloga što je dugi niz godina ne pratim fudbal. Evo u ovom trenutku da sad ne bih znao da kažem da li su Zvezda ili Partizan, ko je prvi na tabeli. A ne pratim domaći fudbal zato što mislim da izuzev te reči fudbal, tu zapravo fudbala nema, da, ni u jednom aspektu. Tako da, onako, dosta je
za nekoga ko zaista voli fudbal, meni se čini da nije baš dobro da pokušava da prati srpski fudbal. Mm-hmm. Tako da... Ja ga lično ne pratim, jer sam pre svega razočarana. To je sport možda u koji se u Srbiji najviše ulaže sredstava, ali rezultati se nikako ne vide. Nema da je neko uspeo nešto da izbori ili... Slažem se, da, ali mislim da je deo odgovora na to pitanje u tome što zapravo na stvarima kakve su fudbal zapravo vidimo stvarne efekte, jer da se sad neko ne uvredi zbog nekog drugog sporta, ali takmičiti se u sportovima u kojima nema mnogo nacija koje su zainteresovane, nije toliko teško. Fudbal je stvar koja zanima veći deo planete i onda u tom smislu ja mislim da ne treba biti ni previše strog. Dakle, to nije osnovni problem koji bih ja imao sa srpskim fudbalom, odnosno nije stvar koju bih ja prebacio ljudima koji se bave srpskim fudbalom, s obzirom s obzirom na činjenicu da prosto toliko zemalja ulaže tolike novce u to, a mi živimo u stvarno vrlo maloj zemlji, ne pričam čak ni o novcu, nego u populaciji od 7 miliona ljudi nije baš očekivati da će da se u siromašnoj zemlji sa malim brojem ljudi da će da se izrode nekakve velike fudbalske timovi, reprezentacija, čini mi se da nije baš realno, tako da, ali postoje druge stvari koje su, čini mi se, suštinski imaju veću važnost i gde ključni problemi ne mislim da se tiču rezultata. Mm-hmm. Rekao bih da su ti rezultati posledice. A kako si se odlučio da pišeš baš o fudbalu? Odlučio sam se da pišem o fudbalu zato što volim fudbal. Da, ja zaista volim fudbal i kako bih rekao, čini mi se da ima 7-8 godina kako nisam bio na fudbalskoj utakmici. Prosto nisam imao priliku. I dakle, živim sa tim i ne, kao što mnogi ljudi žive s tim, da prosto vole neku stvar u kojoj ne mogu ni na koji način da učestvuju. Onda je moj način da učestvujem u tome bio da pokušam da napišem priču koja je posle postala roman i koja ima veze sa fudbalom. Tako da meni je to bilo onako prilično logična stvar, logičan ishod i čini mi se da sam sa tim u tom aspektu zadovoljan sa izborom. Kakve si komentare publike do sada dobio? Pa da, uglavnom dobre, zapravo dobre, ne uglavnom, pošto pretpostavljam da oni kojima se nije svidjelo nisu hteli to da mi saopšte. Dobre, neki ljudi su bili iznenađeni što se ja bavim fudbalom, pošto ne znam tačno, nisam siguran šta je tu toliko neobično u toj činjenici da se neku odluči da piše o fudbalu, ali ispostavilo se da je tako. To je zaista privuklo veću pažnju nego kada sam pisao stvari koje su se ticale nekih tema koje nisu tako možda u prvom planu. Mada to je sve došlo posle, nakon što je čitava stvar napisana, završena i odštampana, pošto čini mi se da nisam zapravo ni u jednom trenutku razmišljao o tome da je fudbal zapravo svakodnevna vest u ovoj zemlji, tako da u tom smislu bavim se nečim što je medijski eksponirano. Osim romana, ti si dosta pisao i poeziju i kratke priče pripovetke. Za pripovetke si dobio i nagradu Đura Đukanova, ako se ne varam. Yes. U kom žanru se najlakše izražavaš? Koji ti je bio najbliski? Pa to se menja. Čini mi se da sve teže uspevam da se izrazim u kratkim formama. Mm-hmm. Pogotovo nakon, verujem da ima veze sa ovim pisanjem romana.
poezija je za mene došla kao iznenađenje i bio sam sticajem okolnosti prinuđen. Nisam prosto imao vremena u jednom periodu života da se bavim prozom, pošto ona ipak zahteva dug kontinuiran rad, pa sam morao na neki način da izađem s tim. Na kraju izašao sam na kraj tako što sam počeo da pišem poeziju. I verovatno ću se vratiti poeziji, pošto nastavljam povremeno da povremeno napišem koju pesmu, ali proza je definitivno ono što je u mom slučaju osnova, a što se konkretnog žanra tiče, kažem, sve više mi se čini da imam problem da napišem nešto kratko. I kada je pripovetka u pitanju, te pripovetke nekako postaju sve duže i duže. Ako već nisu romani, budu pripovetke, ali na granici novela. Tako da u tom smislu stvari se menjaju. Mnogi autori kažu da im je najteže da se izraze kroz poeziju, kroz stihove. Tebi to nije problem? Ne znam. Ne znam šta je tačan odgovor na to pitanje, zato što čini mi se da nije, s tim da poezija nije stvar koju mogu da forsiram. Ne mogu da odlučim da radim na pesmi. Dok mogu da odlučim da radim na prozi, s obzirom na to da imam u svakom trenutku različite stvari u manjoj ili većoj meri završene. I onda prosto mogu da jedan dan kada imam vremena sednem i radim na nečemu od toga u zavisnosti od inspiracije. Dok s poezijom nije tako, pošto pesme, makar pesme kakve ja pišem, se završavaju odjednom, manje više, i onda prosto, ako želite da se izrazite, a nemate šta da kažete, nema pomoći, ne može se ništa napisati. Da, jasno. E sad, ono što ja volim da pitam sve goste koje mi dolaze u emisiju, jeste, kada si otkrio talenat? I da li je neko drugi ili si sam otkrio da imaš taj talenat za pisanje? Postoje dva momente. Naravno, jedan moment se tiče škole. I, dakle, još u osnovnoj školi sam nekako shvatio da pisanje je stvar koja mi ide. Nikad nisam imao nikakav problem s tim i dosta sam lako izlazio na kraj i vrlo brzo sam počeo da radim stvari koje sam shvatio da su drugima zahtevne. Stvari poput toga da, ne znam, pišem pismeni sastav na način koji se meni ne dopada, ali znam da će se dopasti nastavnici koja će da ocenjuje. I slične stvari te vrste. Dakle, bio sam svestan prilično rano da je to stvar koja mi ide. E sad, drugi deo odgovora odnosi se na to da nisam nikad zaista razmišljao o tome da počnem da pišem pre nego što se zapravo to desilo. Dakle, nisam imao nekakve planove da počnem da pišem, već se sticajem nekakvih okolnosti koje su mi se desile u životu. Desilo to da počnem da pišem priče i onda se sa nekih, recimo, godinu dana nakupilo tih priča dovoljno da se od njih mogla sklopiti ta prva zbirka koja je objavljena baš ovde u Kikindi. To je bilo 2009. ili tako neke godine. Dakle, ima već i od tad je prošlo neko vreme. Sad pomenuli smo da si dobio nagradu Đura Đukanov. Šta zapravo predstavlja ta nagrada za tebe? Za mene je predstavljala iznenađenje. I to potpuno iznenađenje, jer to je bio, kažem, taj rukopis zbirka pripovedaka koju sam poslao na nekoliko adresa i jedna od tih adresa je bio konkurs za nagradu Đura Đukanov i potpuno zaboravio na tu stvar. Dakle, očekivao sam da će se nešto možda desiti u prvim, možda ne znam, prvih nekoliko meseci potom. Međutim, čini mi se da je prošlo godinu dana i da ja
mislim da nisam bio ni siguran da li sam poslao tu ili negde više, gde sam poslao i gde nisam. I onda sam samo jedan dan dobio telefonski poziv iz Kikindske biblioteke i saopšteno mi je da sam dobio nagradu i očigledno je to bila jedna od tih stvari koje zaista predstavljaju iznenađenje. Dakle, mislim da je najprecizniji odgovor iznenađenje. A kakav je tvoj odnos prema nagradama? Da li one za tebe predstavljaju podsticaj da radiš još više ili misliš da te nagrada možda uljuljka u neku sigurnost? Ni jedno ni drugo. Čini mi se da podsticaj nagrada ne može da bude, makar na način na koji ja razumem pisanje, zato što čovjek prosto piše nešto zato što zbog toga što misli da treba da napiše neku stvar i želi da napiše neku stvar, ima potrebu da tu stvar napiše i čini mi se da to nema veze, ne može imati veze sa nekim pređašnjim uspesima. Čini mi se. Također mislim da ne može predstavljati ni nekakvu otežavajuću okolnost ili odgovornost, zato što ponovo nisam siguran da čin pisanja ima direktne veze sa nagradom. Ne verujem da postoji neko ko sedne da piše sa idejom hajde da ovo dovršim do 1. maja pa da stignem da dobijem nagradu. Prosto čini mi se da te stvari funkcionišu malo drugačije u tom smislu. Nagrade možda imaju veze sa nekim drugim aspektima književnog posla, a ne toliko sa samim činom pisanja. Ko su bili tvoji uzori? Možda nekog posebnog? Da, ne bih rekao da sam imao uzore. Postoje naravno mnogi pisci koje veoma, veoma cenim, uživam, volim. Ali nikada nisam imao ono što bi ljudi nazvali uzorom. Naprotiv, mislim da zapravo imam veći problem s tim da imam strah od toga da se kroz ono što ja pišem nesvesno provuku stvari koje sam pročitao na nekim mestima i to je naravno nužno tako. Tu nema nikada ne može čovjek do kraja da bude siguran da se to nije desilo, ali da, zaista mnogo, mnogo pisaca i vremenom se to svakako menja, ali pisci kao što su Vitold Gombrović, Roberto Bolaño, od srpskih pisaca svakako Borislav Pekić, zaista mnogo ih je. Da ne nabrajam, sad potrajalo bi. Dobro, a šta je tvoj izvor inspiracije? Ne znam. Ne znam. Kad sedneš da napišeš neko delo... Ne. Izvor inspiracije često ima... Izvor inspiracije imam kada pišem poeziju. Onda ima konkretne neke ideje, događaj, povodi da nešto napišem. Čini mi se da sa prozom koju pišem, a to je ona osnovna stvar kojom se bavim, inspiracija kao motiv da se bavim određenom temom funkcioniše na dosta zaobilazne načine, tako da ne sjećam se da sam nekad, da mi se desilo nešto ili sam čuo da se nešto nekom desilo pa sam rekao hajde, ovom ću da pišem. Tako da, pretpostavljam da to na komplikovanije načine i postepeno nekako stigne do onoga što napišem. Šta je to što pripremaš sad u novom? Imam nekoliko ideja, odnosno radim na različitim stvarima. Naime, ovaj roman, Jako i nikome, je nastao tako što je ideja bila da to bude pripovetka. Ja sam pisao nekakvu zbirku pripovedaka i prilično daleko odmakao sa njom. Zapravo, to je trebalo da bude poslednja pripovetka
u zbirci i onda se ona otela kontroli i nisam mogao da se zaustavim, pa se završilo tako što sam napisao roman. I u tom smislu postoji jedna količina priča koje su objavljene po nekim časopisima, ali nikada nisu u celini. Dakle, to stoji, mada mislim da će morati da se vratim na te stvari. Čini mi se da bih želao da još malo poradim na tome, ali kažem, to je onako prilično odmaklo i blizu je kraju, a pored toga imam u vidu nešto što nisam počeo da pišem, ali na čemu radim i što bi moglo da se pretvori jedino u roman, čini mi se da nisam siguran da li ću izaći na kraj s tim. Deluje mi onako kao što to obično deluje pre nego što čovjek gleda sa strane stvari, pre nego što se ubaci unutra i počne da radi na stvarima, sve deluje malo zastrašujuće, ali u svakom slučaju ako uspem da napravim nešto od toga, to će svakako biti roman, u tom smislu i priče i roman, a pesme idu usput, pa i njih će se u jednom trenutku nakupiti dovoljno da pretpostavljam da ću nešto razmisliti da uredim sa njima. Ti si rodom iz Sombora. Yes. Kakva je situacija u književnosti u Somboru i da li bi možda mogao da uporediš sa Kikindom? Pa, mislim, nisam dobra adresa za to pitanje, s obzirom da sam Sombor napustio 2000. godine, aha, 15 aha. godina. Povremeno tamo odem, sporadično, tamo su moji roditelji. Ti si u Novom Sadu sada? Ja sad živim u Novom Sadu. Mm-hmm. Tako da nemam najbolji uvid, ali onoliko koliko imam uvid u situaciju u Somboru, ono što je dobro jeste da postoji jedan književni časopis koji su mladi ljudi koji se zanimaju za književnost tamo pokrenuli, Avangrad se zove. I postoji, dakle, ekipa okupljena oko tog časopisa, ali rekao bih u svakom slučaju da u tom pogledu Kikinda deluje kao ozbiljan kulturni centar s obzirom na dešavanja koja su ovde stalna, na festival, na veći broj vrlo uspešnih pisaca koji dolazi iz ove sredine. U tom smislu, onako ja koji gledam sa strane, jer kažem nisam u Somboru, imam utisak da je Kikinda nekoliko koraka ispred. Si bio već na Kikinda Shortu? Ne. Nisi, a ovako posetio? Prošle godine sam zamalo došao. Hteo sam da dođem prošle godine sa Markom Pogačarom koji je dolazio. Onda smo se zajedno baš tog dana vraćali iz Zagreba jer sam imao tamo promociju i trebalo da produžim za Kikindu i da dođem, ali na kraju nisam uspeo zbog nekih obaveza u Novom Sadu koje su iskrsle i onda sam tih dana morao da ostanem u gradu. Hvala ti puno što si izdvojio vreme da gostuješ u emisiji. Zadovoljstvo. Poštovani gledalci, bio je ovo Dušan Vejnović. Hvala na pažnji i ostanite uz VK.